Znači, ovo je bila Ana Milenković. A mogli biste sad da pustite Maju Damjanović kako peva pesmu, jednu strofu od Mariah Carey, pesme Majo. U originalu, isto kao ona, i to bez harmonske podloge. Bez harmonske podloge? Da. Ok, šta god to znači, krećemo. I'm thinking of you in my sleepless solitude tonight. If it's wrong to love you, then my heart just won't let me be right. 'Cause I'm drowned in you, and I won't pull through without you by my side. Znači, ovo je bukvalno neverovatan snimak. Ja sam zaista fasciniran sa svime time. Mi kad smo pravili, ja se bavio profesionalnu muziku, svirao špansku gitaru, i 93. godine niste mogli naći nikoga nigde da peva. Niste mogli naći pevača. Špansku gitaru? Da. Špansku. Mogu li da vam pokažem nešto? Molim vas. Dobro. Što sam naučio od Roma u vojsci. Ekstra, svaka čast. Dobro, znači to je bila mala demonstracija. Znači, vi ste praktično naučili jako puno ljudi da peva. Meni je žao što nisam saznao ranije za vas. Ranije su praktično svi to krili. Mi smo tek na kraju saznali, kad smo obišli, mislim da smo 15 godina pokušali da nađemo nekoga da nam kvalitetno objasni pevanje, i tek smo na kraju saznali, jer jednostavno svako ko završi kod vas, on ćuti o tome. Jer on ima stav... Kako ste saznali? Da. Saznali smo od njenog rođaka koji je kompozitor, inače radio za Divlji Kesten skoro sve kompozicije, čuveni Kamba, i on mi je rekao, postoji samo jedna osoba koja može da vam pomogne oko pevanja. Znam Kambu, on je jako dobar muzičar i čovjek. Jeste, jeste, zaista. I kompozitor. Da, i ona mi je rekao za vas, tako da smo zaista mu zahvalni. I kakva je procedura tu? Vi praktično naučite ljude, vi ste otkrili u stvari, rešili ste tajnu pevanja, da kažemo tako. I kad smo pričali, dok smo pripremali ovaj intervju, vi ste mi objasnili sve te elemente, odnosno sve te oblasti koje trebaju da se pređu, da bi neko mogao da propeva. I znate kako, ja se bavim tehnikom jako dugo, bavim se računarima, bavim se edukacijom, meni je ovo bilo fascinantno, zaista. Znači, vi ste rešili misteriju, tajnu pevanja. Znači, sada, bukvalno, ne baš svako, ali mogu da se usudim da kažem, skoro svako, uz ovo što ste vi napravili, može da peva. Znači, i šta je sad to prvo što vi radite kad nekog dođe kod vas da uči program na akademiju? Šta je prvo što radite? Prvo, radim prvu oblast koje se sastoje pet elemenata. Vibrato, trileri, svi trileri, glisanda, GSD, koji sam ja otkrio, to je grlno s pomoći draka. Nigde ga nema, nema ga na akademiji muzičku. I ravan ton. I izdržavanje ravnog tona, jer to je cilj svakog dobrog pevača, je da ima dug, neiskrzan, ravan ton. I znači, vi ste u stvari otkrili da sve što postoji, što može da se čuje, u stvari mora da se sastoji iz tih pet elemenata. I... Nema šesti. Nema šesti. Zar nije super? Ekstra. Sve ko matematika. Da, ja sam zaista fasciniran. I sad, da samo malo pojasnimo gledalcima. Recimo za vibrato. Kad su mi ušli... Evo sad ću da vam kažem. U detalje. Vibrato je, se peva triorski, on zvuči ovako. Na, a, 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 a. E sad, kakav može sve da bude vibrato? Znači, vibrato... U dinamici volumena, crescendo ravna dinamika i decrescendo, u tempu, sporom, srednjim i brzom, u staccato, portamentu i legato, i u jakom, srednjem i slabom intenzitetu radosti.
I sad zamislite, vi i ja uđemo u studiju nakon završenog programa i kažem vam, molim vas, gospodine Žarko, otpevajte mi vibrato u dekrešendu, srednjeg tempa, ako pevamo rubato muziku, rubato muzika je muzika bez ritma, znači u dekrešendu, srednjeg tempa, u portamentu, srednjeg intenziteta. Da, ja bi vjerovatno mislio da je portamento grad u Španiji. Znači, toliko ono poznavanje. Da, ovo je jako fascinantno što ste rekli. Znači, i mi kad smo pričali o tome, izuzetno je teško to i otpevati i uraditi. Osobito to čudno deluje kad se otpeva kao element. Znači, čudno deluje kad se otpeva kao element. I ja kad sam gledao neke vaše snimke, gde vi bukvalno polaznici, ja pokazujete deo po deo, element po element, bez ikakvog dela pesme. To je zaista bilo interesantno. Znači, ovih pet elemenata služi, pomoću njih se pravi ton, pravi muzika, pravi zvuk. Kada polaznik kod vas završi tu prvu oblast s elementima, onda on ide na analizu i primenu tih elemenata, povezivanje elemenata u neparnom ritmu, kroz realnu pesmu i na terce. Znači, to je druga stvar koju on prolazi kod vas. I bukvalno, kad uradi, prvo uradi elemente, onda nauči kako da ih analizira i primenjuje i primećuje u drugim pesmama, znači to je znači analiza, onda ih povezuje elemente u neparnom ritmu i uči tercu. Posle toga, sad ja sam ovde zapisao šta se sve radi, onda idu efekti i boje. To je meni kao, znate kako, to je potpuno nevjerovatno. Mogu kao da odgažem nešto. Pomoću efekata i boja rešio sam, ne da se sad hvalim, ali više nego Berklij Akademija. Postoji šest odgovora za svaki otpevani ton, ne zlog, jer zlog može da bude od 2-3 tona. Ton, u kom je glasu otpevan taj ton? U punom glasu ili farzetu? U kom elementu je otpevan taj ton? U vibratu, trileru, glisandu, ravnom tonu ili gsd-u? U kom, kakvoj dinamici volumena je otpevan taj ton? U krešendu, ravnoj dinamici ili dekrešendu, u kakvoj dinamici intenziteta rada stomaka je otpevan taj slog, jakom, srednjem ili slabom, da li je bilo nekog efekta ispred tog sloga, u toku tog sloga ili iza tog sloga i kojom kombinacijom boja je otpevan taj slog. Znači, ovolika svest o pevanju. Nema više enigme. Znaju da analiziraju sve što čuju na kugli zemaljskoj. Pa to su svi ovi vaši studenti i rekli. I prvu rečenicu koju su rekli kad završe vaš program, mi sad znamo da pevamo, mi sad možemo da analiziramo i da čujemo sve što neko otpeva i možemo da vidimo čak i gde su grešili. I ja kad sam gledao, znači, posle efekata i boja, ljudi idu na pevanje, znači, bukvalno pop soula, znači, kod vas se uči i narodna muzika i zabavna muzika, radi se pop soul posle efekata i boja, radi se analiza vrhunskih pevača da bi sam vaš student dobio samopouzdanje i posle toga, bukvalno, oni rade pevanje, imaju bukvalno 3 plus 3, šest najtežih interpretacija koje postoje, koje su ikada poželeli. Da, to otpevaju kod vas na samom programu. I to im ne kažem odmah da mi kažem, jer još uvek ne znaju koliko može to da bude još zahtevnije i još kvalitetnije. Nego im kažem, tek kad dođete na taj element. Na neki 10. čas kad dođu, sad mi izaberite šest najtežih. I oni to otpevaju. To je jako dobro. Znači, sad samo da bismo skrenuli pažnju našim gledocima, znači oni pevaju najzahtevnije pesme od Šabana Šavlića, Harisa Džinovića, Snežane Đurišić, Mariah Carey, Michael Jacksona, znači Stevie Wondera, svakog pevača koga zamisle na kugli zemaljskoj, oni to pevaju. I to je bukvalno za mene bilo jako fascinantno. Ono što je važno, da, program gde polaznici to sve završavaju kod vas, ne traje 5 godina, ne traje 2 godine kao na Berkliju. I ne košta 68.000 dolara.
Znači, vaši studenti za neuporedivo manji novac mogu za 3 mjeseca da pređu kompletan program. Ja uvijek kažem, pređete, završite akademiju kod Zorana Popova, se kompletan program i odete, prijavite se na Berkeley i postavite tamo asistent. Vi nemate problema sa šta da učite. Okay. Ovo je bilo fascinantno, zaista. Ja sam udušnjen što ste uspeli to sve da rešite. Evo sad možemo da pustimo nešto po vašem izboru za kraj. Neku zabavu. Ja bih voleo da pustite improvizacije. Uh-huh. Šta hoćete da pustimo? Šta hoćete da pustimo? Na prvoj početnoj strani. Dobro. Peva Nemanja Stevanović u... Uh-huh. Evo je. Za koga da peva? Pa onda bivša supruga od Žike iz Granda peva drugu improvizaciju. Ova će dostaviti Žiku posle ovoga. Ostavila je. A, ostavila je. Ej, sudbino, pusti me da živim ovo malo života što osta. Da, ovo je zaista preovično. Ja bih volao malo i mene da pustite. Pop, soul, R&B, prva. Okej. Da vidite ljudi da mislim samo na rođak. Spustite drugo. Kao da neko peva iz Bronxa. Ovo je vrhunski. Ok, možemo za kraj da pustimo Mariah Carey. I evo, htio bih da se zahvalim profesore što ste izvodili svoje vreme za uz ove prelepe zvuke. Hvala vam puno što ste pozvali vašu emisiju. Bilo mi je drago. Baš ne bi sad je kraj. Hvala puno. Hvala što ste došli od srca i hvala što ste napravili Božju stvar za naše ljude. Hvala vam.